Dražene, dobrodošao u naš skromni dom. Hvala što si se odazvao da pričaš o ovu temu koja je jako bitna i, bar po mom mišljenju, jako mnogo rasprostranjena, jako često loše protumačena. Zato si ti ovde da nam malo pojasniš šta je tačno Kabala, kako se razvila i stvari koje su povezane sa njom. Koliko budem uveo. Koliko budeš umeo. Hvala na pozivu. Šta je tačno Kabala, poreklo reči, etimologija? Pa, Kabala predstavlja, kao i u svakoj religiji, svaka religija ima svoje pravce razmišljanja, svoje škole razmišljanja, svoje mistične predele. Kabala predstavlja jevrejski misticizam. Obično to ljudi imaju tendenciju kod nas svuda u svetu da Kabalu predstavljaju nečim što ona nije. Prvenstveno zato da bi se verovatno, da bi to bilo popularnije, da bi to ljudi gledali, pratili. Ali je Kabala u suštini jednostavna stvar. To je jevrejski misticizam, jedan od pravaca jevrejskog misticizma koji se sticajem istorijskih okolnosti najviše razvio i koji je danas jedan od vodećih pravaca te jedne mističke, dubinske, ezoterne misli. U odnosu na to egzoternu veru judaizam gde se poštuju jednostavna pravila, ovde prosto se zalazi u jedan deo judaizma gde se bavimo pitanjima i temama koje nisu tako jasno objašnjena, naznačena i koje umeju da zbune ljude. To je s jedne strane i paradoksalno zato što kada Kabala objašnjava te neke pojmove, ona takođe zna da ode u teški paradoks koji ume posebno da zbuni ljude koji su i onako već ušli zbunjeni u sve to, ali to je prosto cena toga da se bavimo temama i pravcem koji nije strogo propisan, već prosto zavisi od perioda u kome se razvijao i ko se njime bavi i koliko je upućen u tu temu.